Maturantskim plesom maturanti iz cijele Srbije i nekoliko gradova Evrope obeležili su završetak srednje škole. Na trgu Pirotskih oslobodilaca 506 maturanata plesalo je koreografiju kadril uz muziku Johana Strausa Slepi miš. Osjećam se odlično, jedva smo čekali ovaj kraj, tako da sve je super. Baš smo svi danas srećni i tako što smo šetali gradom, svi smo nas lepo pozdravljali. Veoma smo svi uzbuđeni, ovo su nam posljednji dani u školi, srećni smo, veseli. Došao je taj dan, završavamo srednju školu, svi smo uzbuđeni. Osjećanja su prelepa. Na kraju se završila i ove 4 godine. Muzika je emitovana preko satelitskog radija. Svi maturanti plesali su tačno u podne i pokušali su da obore Guinnessov rekord u najvećem simultanom plesu na svetu. Maturante je pozdravio gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, poželevši im mnogo uspeha i sreće u životu i daljem školovanju. Danas ste zakoračili, da tako kažem, u svet odraslih, velika matura, ali bit će još mnogo ispita, mnogo mature pred vama. Želim vam u svakom ispitu, na svakom ispitu, u svakoj maturi da date maksimum od sebe i gde god bili u svetu, inostranstvu, u Srbiji, naravno, Pirot vam je uvek kuća, budite ponosni na to. Ova manifestacija je prvi put organizovana u Srbiji 2005. godine, a Pirot se priključio 2007. Maturanti iz Pirota su pre centralne manifestacije prošetali Kejom. To je deo programa Gradske uprave povodom obeležavanja 95 godina od izgradnje Keja.